Bez dlake na jeziku, Miljana Kulić danas se vratila u Belu kuću nakon zakazane kiretaže. Međutim, abortus je odložen za 25. oktobar, a Miljana je rešila da ne održe trudnoću nakon saznanja da lekovi koje je popila mogu negativno uticati na plod. Drvo mudrosti je odlučilo da pozove Kulićku kako bi porazgovarali o tome kako se osjeća nakon povratka u zadrugu. I juče jutro sam preplakala. Ginekolog i psihijatar su pričali sa mnom, rekao mi je ginekolog da me je prvi put Bog pogledao i da se zahvalim što sam rodila normalno dete, da postoje raznorazni rizici zbog stresa, naglih pokreta i da mogu da dobijem spontani. Pričala sam dugo sa njom, rekla mi je da ne može da mi tvrdi da ništa neće biti sa bebom. Pila sam lekove koji škode, ispričala Miljana, pa nastavila. Tate bio tu, rekao da me podržava što god da odlučim. Doktorka mi je stavila do znanja da ne treba da rizikujem. Kada bih videla da sa bebom nešto nije u redu, odlučila sam da ne iznesem trudnoću u realitiju. Ljudi su ovde zlobni, Zola mi je sve prepričao. Znaš i sam kroz što sam sve prolazila, ne pada mi na pamet da kroz sve to prolazim drugi put. Preplakala sam celu noć i po ceo dan i majka. Shvatila sam da ne smem da se igram s tim da ja rizikujem. Odlučila sam kada izađem odavde sa Zolom da se posvetim Željku, da idemo na more, pa posle toga mesec, dva i tata mi je rekao: ako se volite, niko ne može to da vam zabrani. Stavila sam tačku na to, više nemam suza, pomirila sam se sa tim. Zakazana mi je kiretaža 25. oktobra, potpisala sam saglasnost da to bude u urgentnom centru, nastavila je Kulićeva. Potom je rekla kako je njen momak Lazar Čolić Zola reagovao na Miljanine vesti. U prvom momentu nije volao to, rekao mi je da razmislim o svemu, ali se on pomirio sa tim. Mama ga je ubedila, inteligentna je. Čini se da mu sada nije teško zbog toga, ali mu je teško zbog druge stvari koju sam mu priznala. Rekla sam mu kada sam bila u prekidu sa njim šta sam uradila. Rekla sam mu da sam krajem jula, posle Željkovog rođendana, videla sa bivšim momkom, pomirila se sa njim, imala 2 puta odnose sa njim. Zolo je to povredilo, ali kada sam to uradila, ja sam mislila da je tada stavljena tačka na našu vezu. On se naljutio i ja sam mu rekla da može slobodno. Mogu da idem i na poligraf, može i produkcija da mi postavlja pitanje, može i Lazar, pošto vidim da ljudi spekulišu. Poligraf će da potvrdi da ja govorim istinu, ispričala je Miljana, a zatim nastavila. Ja sam taj ugovor tražila iz nemoći zbog poligrafa. Samo mi se pitanje je da li se sa Miljanom iskoristi, vrtala po glavi i ona za Željka. To sam u afektu radila, želim da zamolim tebe da zamoliš velikog šefa i ja želim poništenje ugovora. Danima razmišljam o tome da li će prestati ljubav sa njegove strane, a da će biti sa mnom zbog ugovora. Bolje da bude slobodan kao ptica na grani pa da pratim njegovo ponašanje. Njegov novac na njegov račun, moj novac na moj račun. Pa kada izađemo, daj Bože da otvorimo neki lokal, kupimo stan. Posle svega što se izdogađalo, kako se tvoje emocije prema Zoli i koliko ti njega voliš, upitalo je drvo Miljanu. Posle svega što se izdešavalo, sve ono napolju i realitiju, opet ću ti reći, smećeš se. Volim ga i želim da mu verujem. Verovatno će se svi smeti, ali ja njega iskreno volim. Ja želim da budem sa njim. Želim da mu verujem, 50% stvari sam zaboravila koje su se izdešavale, 50% ne. Ja ga volim najviše na svetu. Neku nesigurnost i nepoverenje osjećam, to je najiskrenije. Ne znam šta se drugari pričaju, ološi, čast pojedinima, Vladimiru Tomoviću i Milušu Bojaniću, kome ću se izviniti. Zola zna kakav sam ja. Čovek, rekla je Kulićeva, pa nastavila. Ja sam čula Marin i Zolin razgovor o prekidu trudnoće. Pitala sam mamu da mi objasni, ona je njemu rekla da je nisam u realitiju kakva sam bila. Znam i Zoline priče šta je ko pričao, svakome ću vratiti po zasluzi. Drvence igraju se sa nečim životom. Ovo prevazilazi reality, smatram da mi i tekako neke loše misle. Očekujem poziv samo od Miloša Bojanića i Vladimira Tomovića, ne računajući Milicu Dugalić koju poznajem godinama, ispričala je Miljana. Nakon svega što si ispričala Zoli, kakav je vaš odnos i da li se plašiš da će se nešto promeniti? Nadovezalo se drvo. Ne plašim se, ja njega nisam prevarila u vezi, najiskrenije sam pričala sa njim. Ako sam mu oprostila poligraf, ako će zbog ovoga kada nismo bili u vezi da promeni odnos, neka promeni, kako je suđeno. U svakom lošem ima nečeg dobrog, od sada ću tako gledati na život, zaključila je Miljana.